Kada se pojavila tada informacija da je Danka nestala, javnost je ostala u neviđenom šoku, a kad se pojavila vest da je i navodno ubijena, cela Srbija i celi region je plakao. A ovoga puta, kako piše Republika, a autor teksta je Ž.Š., Miloš Dankin otac kaže, gajim nadu, odnosno svi mi potajno gajimo nadu da će nam se Danka, naše sunce, malo odnekud pojaviti, ali surova dešavanja, odnosno realnost da je nema tako dugo, uništavaju nas svaki dan, govorio je on. Nedavno Srđan Janković pojavio se u tužilaštvu, ali otkrio je da nikada nije video Danku i da jednostavno i ne zna koja je devojčica. Javnost tek onda ostala je u neviđenom šoku, a komentari po društvenim mrežama samo su se nizali. Javnost je ostala zgrožena, zgranuta i šokirana. Ovoga puta otac Danke Ilić za Republiku govorio je da se nada da je Danka živa, da gaji potajnu nadu, ali da kako vreme prolazi, ta nada je sve manja i manja. Naravno, komentari na društvenim mrežama kada je ova vest ugledala svetlost dana samo su se nizali, pa tako komentari bili su i više nego šarenoliki. Naravno, teorija je raznoraznih, komentara je raznoraznih. Šta će biti dalje u slučaju Danka Ilića, ostavit ćemo na vremenu da saznamo i da propratimo.